Na putu od Praga u Češkoj Republici do rodnog Požarevca u Srbiji, pesnikinja Jelena Ćirić svoju poeziju predstavlja mačvanskoj publici na večeri ljubavne poezije. Jelena, dobrodošli. Hvala vam na gostoprimstvu, pre svega i vama i celom Bogatiću u biblioteci. Radujem se. Odakle je inspiracija jednom pravniku da počne da se bavi pisanjem? To nije retko pitanje, jer obično ljudi teško povezuju neku tako striktnu stvar kao što na izgled jesu prava sa poezijom koja je i tekako sloboda, pre svega u izražavanju, iako recimo za mene je poezija i izraz i izlaz, rekla bih, i azil svoje vrste i zaista pre svega zadovoljstvo. Ja to ne posmatram kao svoj posao, to je nešto što sam počela da radim bez i najmanje ideje o tome da će to nekada biti između korica knjiga. Međutim, onda su to, eto, ljudi videli, ocenili kao dovoljno dobro i na sugestiju mog dobrog prijatelja, u to vreme dramaturga u Kruševačkom pozorištu, Spasoja Ž. Milovanovića, koji je potpisao jednu od recenzija u toj prvoj knjizi. Eto, na njegov nagovor je i nastala ta prva knjiga. E onda kad se već nađete u tome, onda to nekako vuče jedno drugo. Ono što je tu najbitnije je reakcija publike i eto, imam sreće da zaista publika, ta čitalačka publika koja prati taj moj rad pre svega na društvenim mrežama, eto, to je danas nekako pravilo i dosta stvari živi na društvenim mrežama, zaista su to reakcije koje daju impuls i daju vetar u leđa da se time i dalje bavite. Bez obzira što sada to pomalo nekad bude i napor u smislu da, ja uvek kažem, nije cilj samo postići jedan određeni uspeh na nekoj tački, zapravo je mnogo teže to održati. Eto, ne znam da li imam sreće ili imam i podršku tog dela čitalačke publike koji prati taj moj rad, ali uglavnom imam volje da se to dalje radi. A što se tiče inspiracije, možda je najkonkretniji odgovor na to pitanje činjenica da je na početku svake moje knjige posveta mom suprugu Miroslavu, tako da eto, on bi možda mogao da bude onako najneposrednija inspiracija. Ali ja uvek kažem, pesnici, književnici, uopšte umetnici su zapravo ljudi koji gledaju malo drugačije svet nego neko ko se na direktan način ne bavi umetnošću, a to znači da dozvoljavaju i malo više boja tom svetu i malo drugačijih dimenzija, i u tom smislu sitnica može da bude zaista inspiracija. Dovoljna je reč ili pogled na neki pejzaž ili pogled na ljude koji vas u tom trenutku inspirišu, i onda se to naravno prebaci u onaj unutrašnji doživljaj svega toga i tako nekako nastane pesma. Vi ste novo lice čitalačkoj publici u Bogatiću i u Mačvi generalno. Šta je to što su oni večeras mogli videti na vašoj promociji? Uvijek je izazov doći negde gde ranije nisam bila. U početku, sećam se kada, pre eto, 10 godina, kada sam počela time da se bavim i kada je to postalo dostupno čitalačkoj publici, uvijek je bilo bitno da bude puna sala. Tu je onda i pola familije i prijatelja i tako dalje. I to je naravno takođe zadovoljstvo i veliki podsticaj. Ipak je to jedan lep doživljaj kada ispred sebe vidite punu salu. Međutim, posao vas nauči i uopšte kako sazrevate u svemu tome da nije to ono što je najbitnije. Zaista je bitno da dođu ljudi koji pre svega imaju taj ispravan odnos prema umetnosti, pre svega zbog sebe. Onda i vama zadovoljstvo. Ja imam recimo taj osjećaj kada, eto, sedim na toj nekoj književnoj večeri i svoje pozicije autora, odnosno nekoga ko predstavlja to o čemu piše, da u tom trenutku vidim po grimasama, po licima ljudi da li sam u tome uspela ili ne. Bez obzira šta će neko posle toga reći, da li će reći da je to predivno, da im se baš dopalo i tako dalje. I to je u stvari izazov, naročito kad dođete negde gde ranije niste bili. To je zaista predstavljanje, promovisanje nečega u pravom smislu, da sa tim pre svega upoznate te ljude, taj deo publike, da to učinite dovoljno interesantnim, dovoljno zanimljivim, da vas taj neko možda i dalje prati, da kupi knjigu, da čeka nekakvu sledeću knjigu. I eto, to je ono što je možda najveći izazov kada su te žive promocije u pitanju. Inače, iz mog ugla gledano, mislim da su te žive promocije zapravo najvredniji deo koji se dovodi u vezu sa tim pisanjem indirektno, i ta neposredna interakcija i neposredna ta povratna informacija koju dobijete od publike, to zaista nema cenu. To je mnogo više nego prodavati knjige u knjižarama. Naša zemlja je jako inspirativna za brojne umetnike.
pretpostavljam da je i Prag i sama Češka isto tako, pošto ste tamo počeli da pišete. Čime se još bavite u Pragu? Jeste, naravno, iako nikada nisam imala nekakvu želju da odem iz Srbije, eto, u jednom trenutku se skretničar život ubacio u priču i naprosto kompoziciju mog života preusmerio u Prag, i da sam birala zemlju ili grad gde bih, eto, osim u Srbiji živela, mislim da ne bih izabrala bolje. To je, ako je verovati u slučajnosti, eto, bila slučajnost, ali je zaista sve što je taj moj odlazak u Prag doneo bilo lepo. Tamo smo se i porodično i naravno ja u okviru toga čime se bavim nekako integrisali i u češko društvo, najviše se družimo ponovo sa našim ljudima. Ta privilegija da Češka nije predaleko i da relativno često možemo da dođemo u Srbiju takođe mnogo znači, jer eto, ja sam i sa tim svojim, ajde da kažemo, poslom, iako sam rekla da to tako ne doživljavam, vezana za našu publiku pre svega, jer ja pišem na srpskom. Postoje pesme koje sam sama prevodila na češki, s obzirom da sam se tamo, eto, upoznala sa nekim savremenim češkim pesnicima, književnicima, i uopšte Česi važe za izuzetno kulturan narod, narod koji izuzetno polaže na svoju kulturu i uopšte kulturu, i vrlo su zahvalni. Ja sam recimo neke od njihovih pesnika pozivala na naše festivale, konkretno na Smederevsku pesničku jesen, koja je jedan od najvećih literarnih pesničkih festivala. Oni su uzvratili na taj način što nijednom nisu zaboravili da me se sete i da, eto, da me pozovu na njihova dešavanja, na njihova čitanja. Oni to zovu čitanja, to nisu ni promocije, eventualno književne večeri, ali oni naprosto za to imaju termin čitanje. Da li je to u okviru festivala, da li su to nekakve posebne večeri sa ponekoliko gostiju, u svakom slučaju drago mi je što sam, eto, možda i izabrala takve ljude, ali oni jesu zaista zahvalni kada se o tome radi. Prag jeste inspirativan, mada moje pesme, s obzirom da za temu imaju ljubav, nisu vezane možda ni za jedan grad konkretno, ali opet kad ste okruženi lepotom, kad ste okruženi nečim što je lepo, to naravno može samo pozitivno da deluje, a naročito, eto, na umetnike. Prag je takav da mi smo tamo 17 godina već, što je prilično vremena, i naravno da više ne posmatramo taj grad iz ugla turista, iza fotoaparata i objektiva kamera, međutim zaista kad izađete napolje i vidite počev od tih fasada i od tog sređenog grada, zaista vam je lepo. Tako da, eto, ako to na neki način ima uticaje na moju poeziju, verovatno ta lepota čitavog tog grada ima. Ljubiteljima umetnosti u Pragu, vi ste nekako konekcija sa stvaraocima odavde, sa ovih prostora. Možda je najkonkretniji odgovor na to pitanje zapravo moja angažovanost i učešće u okviru jednog udruženja koje se zove Lastavica, koje okuplja ljude sa prostora čitave bivše Jugoslavije, što je možda a priori jedna šira publika, s obzirom da je Prag, uopšte Češka, ne tako velika dijaspora naša. Recimo ništa slično Austriji, Švajcarskoj, Nemačkoj, gde zaista svi znamo koliko ima naših ljudi, ali to naravno nije razlog da se i tamo ne dešavaju stvari koje okupljaju naše ljude. To udruženje pre svega organizuje, eto, kulturne akcije, programe od književnih, literarnih, muzičkih, pozorišnih predstava, i to je uvek lep razlog da se dođe i da se ti naši ljudi druže, da se vide, da se održava taj neki naš duh koji, eto, nekako svi imamo zadatak da, ako ne zbog sebe, makar zbog svoje dece koja tamo rastu, na njih prenesemo i tu našu kulturu i jezik, jel? Naravno, ono što je prilagođeno češkoj publici takođe ima odziva, to su pre svega koncerti, muzičke priredbe, jer to nema potrebe ni bilo za kakvim prevodom, to je sasvim jedan drugi doživljaj. Filmovi ili pozorišne predstave koje se rade sa prevodom, sa titlovima, takođe su namenjene češkoj publici. Tako da, eto, ima dosta toga što se na tom planu dešava i meni je drago da možda su to, što bi se kolokvijalno reklo, mali koraci, ali u okviru svojih mogućnosti mogu da doprinesem da se i naš, eto, duh tamo održava i da se ono što je vredno, a naša kultura zaista ima mnogo toga vrednog, predstavi i Česima i svima koji su u prilici da to vide u Češkoj. Ovaj vaš dolazak vezan je i za snimanje filma, odnosno projekat Iza bodljikave žice. Možete nešto više o tome da nam kažete?
Tako je, to je deo srpske istorije o kome se nažalost ne zna dovoljno i ja sam eto i ponosna na to što me gospodin Sanjin Mirić, koji je reditelj filma koji ste upravo pomenuli, pozvao da se uključim u taj projekat, pre svega što se tiče promovisanja, da bi naša javnost o tome mogla više da zna. Radi se zapravo o dokumentarno igranom filmu koji se snima na dve lokacije, to su mesta Indrihovice i Broumov, a to su zapravo mesta na kome su bili koncentracioni logori za vreme Prvog svetskog rata. Ono što se ne zna je da na tom mestu koje se zove Indrihovice, gde je bio jedan od tih logora, to je blizu Karlovih Vara, blizu Drezdena, odnosno granice sa Nemačkom, danas postoji mauzolej u kome počivaju posmrtni ostaci 7100 Srba. I kada čujete tu cifru, to zaista jeste nešto što zaslužuje pre svega pažnju i poštovanje, a onda svakako maksimalan napor da se taj deo istorije ipak otrgne od zaborava i da se ne dozvoli da se o tome ne zna. Kada kažemo Zejtinlik, svi znamo šta to znači, a nažalost ovo je vrlo slična priča i treba o tome dosta znati. Film koji ste pomenuli ima radni naziv Iza bodljikave žice, potpuno je jasno zašto. Reditelj Sanjin Mirić u okviru udruženja Rodoljub, koje je zapravo udruženje češko-srpskog prijateljstva, je pokrenuo taj projekat i nešto od tih scena je već snimljeno. Dugo je radio na restauraciji starih fotografija koje je uspeo da nađe, vraćajući, odnosno dajući im boju, jer će te fotografije biti korišćene i u samom filmu, u naravno želji da to bude što autentičnije u odnosu na ono što on time želi da kaže. Film će se u najvećoj meri snimati u julu, dakle prva polovina jula meseca, i postoje scene zimskih uslova u tom logoru, to će se eto sačekati sneg, znači negde decembar, januar, ali u svakom slučaju na tome se već radi. Ono što je recimo ekskluziva, mogla bih da kažem, je što će jedan od likova u tom filmu, lik jednog lekara, predstaviti proslavljeni reditelj Lordan Zafranović, koji živi u Pragu već dugo godina, tako da ćemo eto, osim po ulozi reditelja, po kome ga svi znamo, moći da ga vidimo i u toj ulozi. To naravno nisu uloge igranog filma, ali eto, s obzirom da postoji taj jedan broj igranih scena, moći ćemo da vidimo i Lordana Zafranovića, i to zaista jeste onako ekskluziva s obzirom na ime i na ono što on znači u kinematografiji bivše Jugoslavije. Eto, ja sam sa zadovoljstvom prihvatila da se priključim tom projektu, s obzirom da to zaista jeste neverovatno bitna stvar i veliki deo naše istorije, treba o tome više da se zna, i nadam se da će, ukoliko sve bude teklo po planu, naravno takvi projekti uvijek zahtevaju i onaj finansijski deo i zbog toga je vrlo bitno da se o tome zna. Postoji Facebook stranica koja se zove Rodoljub, društvo srpsko-češkog prijateljstva, gde naši ljudi mogu u najvećoj meri da se informišu o tome o čemu se zapravo radi. Postoji te fotografije, postoji tekstovi, postoji priče u malom o raznim tim ljudima do kojih je putem njihovih predaka Sanjin Mirić uspeo da dođe. Tako da eto, ja upućujem i na tu Facebook stranicu, i tamo naravno postoji način na koji ljudi koji su u prilici, koji imaju potrebu i mogućnosti, mogu i da pomognu taj projekat. To je zaista neverovatno važno, a ukoliko sve bude teklo po planu, onako kako je zamišljeno, u toku sledeće godine bi taj film mogao da bude gotov i da bude dostupan publici. Kakvi su planovi Jelene Ćirić u narednom periodu? Uvek ima planova sad. Ja ponekad nerado govorim o tome, zato što čovjek ono dođe u situaciju da urekne sam sebe, pa obećao sam, a nije se desilo. Ali naravno radim na tome da to što želim da se i ostvari. Verujem da će se jedna od dve knjige koje su sada u pripremi pojaviti, eto, najkasnije do sajma knjiga. Taj sajam knjiga je uvek nekako jedna granica u odnosu prema kojoj autori, pisci se nekako odnose onako i daju sebi prosto zadatak kada su nove knjige u pitanju. Knjiga će imati, zapravo ima radni naziv Dragi moj gospodine, i to su zapravo kratka obraćanja, eto, tom nekom gospodinu, a to su minijature, mogla bih da kažem.
To je knjiga koja je najspremnija, koja to može čak i uskoro da se štampa. A druga knjiga na kojoj radim, koja doduše zahteva malo više odgovornosti, je knjiga pesama koje pišem na dijalektu. To je nešto vrlo specifično i zato i nije tako lako tek onako pustiti to. Zapravo je to pisanje na dijalektu pokrenuo jedan vrlo lep festival pisanja na dijalektu koji su pokrenuli biblioteka Stevan Sremac iz Niša u saradnji sa Niškim pesničkim okrugom. Taj festival se dešava svakog avgusta, negde polovina avgusta u biblioteci Stevan Sremac i tu zaista možete da čujete rišelje raznih dijalekata od Splita preko Bosne do dole našeg Vranja i zaista to je nešto što ne treba propustiti ako ste u prilici da tome prisustvujete. Ja sam na taj festival prvi put otišla na poziv mog prijatelja Miroslava Mitkovića, koji je zapravo vodi Niški pesnički okrug, i rekla sam, ali znaš šta, ja uopšte ne pišem na taj način, ne pišem u tom smislu, nema veze, kaže, probaj da napišeš pa ćemo nešto, vidjet ćemo šta će biti od toga. Tako da se ja prve godine tamo pojavila, eto, u tom nekom revijalnom delu, i ta pesma je dobila zapravo pohvale publike. I onda to je ono o čemu sam govorila, da kada imate takvu reakciju publike, onda imate i volje zaista da to radite. Sada ima tih pesama, pa eto, mogla bi recimo da bude knjiga, treba tu još malo dorada s obzirom na težinu tog dijalekta. Radi se u najširem o kosovsko-resavskom dijalektu, šumadijsko-vojvođanski poddijalekt, a narečje, odnosno govor je vezan za jedno selo u kome sam ja provela dobar deo svog detinjstva. Selo se zove Mala Krsna kod Smedereva. I eto, nekako mi je od tih najranijih dana taj govor u ušima. Tako da te pesme u stvari lepše zvuče kad se pročitaju i kad se na neki način i odglume. Te dve knjige su nekako u pripremi, bar u neko dogledno vreme. Hvala vam najlepše na gostovanju i nadam se da će vas čitalačka publika u Bogatiću uskoro ponovo videti. Hvala vama na gostoprimstvu. Dobrodošli u ovu divnu salu, na jedno divno veče, zaista divne poezije. Čekaj, stani. Vrati mi se. Vrati se, ženo. Dan je tako kratak i ko zna gde će sve morati i hoćemo posle stići. Njiva se mora orati, mogu bi korov nići. Dođi, nećemo dugo i neće ti posao pobeći, a i da pobegne ne imalo kraja sreći. Pusti posete što sad je zgoda. Deca još spavaju i gurni rade, uzdaj, doda. Ajde, željan sam te, i žedan, i gladan, i to baš sada. Dok sam je par zora, sa danom od žuka, dođi, da kaže ti moja ruka, daj me noćaš nek sna. Ma vraćaj se ovam, da ti ne dođem ja. Pa čekaj, ne toliko mi sad ode, mislim, ne znam o čemu se radi. Sad ću da vam kažem. Gledaj, lepi, ako mi tako po neki put ne veruješ, ako misliš da sam se zaboravela, ako misliš da sam se zaplesavela, da sam prodala jeftino ono naše najskuplje, pogledaj mi u oči, njima, našim decama, će vidiš blagost, će vidiš dragost, će vidiš mene, će vidiš godine i smeje i suze i sve mesto od čega se život pravi. Će shvatiš da me i dan danji podilaze vrata da pogledam. A ti, ako po neki put preko zamandaljenu kapiju zalutaš u tuđu olivu, ako se zaglibiš
tuđe oranje, ako te ošamuti omorina, pa slučajno slažeš, kad kažeš da ne možda živiš bez mene. Opet ti pogledi u oči, njima, našim decama. Če vidiš veru, če vidiš nadu, če vidiš žar, što ga ti razgrčiš i džaraš. Če vidiš oproštaj i kad žaraš. Če vidiš ono najbolje od mene, što je u njivovi oči stalo, pa ako ti to malo, a ti slaži i njih i mene. A di će ti se duša dene, ako od gresi sirota ne uvene, kuj će da zna? Za mene je ovo jedna od najljepših ljubavnih pesama koju sam ikada pročitala i jednog dana ne obećavam naučit ću je napamet. Jelena Ćirić, lepa Jelena, nije samo ovo što vidite. Jelena Ćirić je nešto mnogo više. Jelena Ćirić je jedna divna duša, jedna divna poetična žena koja zna kako da se ophodi prema svojim osjećanjima, a Boga mi prema tuđi. Za mene je Jelena Ćirić jedna velika osoba, jedna osoba koju ja ne znam mnogo o njoj privatno, ali kad god je sretnem, ona je za mene neko prema koga se ja odnosim kao da ga znam godinama. I baš takav je naš odnos. I zato sam presrećena što je Jelena izabrala baš mene da budem večeras, eto, ovde u Bogatiću, njena domaćica. Za početak, zamolila bih pravu domaćicu, gospođicu Katarinu Lazarević, direktorku biblioteke u Bogatiću, da vam se obrati. Zvala. To mi je potreba. Pa ne, prije reču sam bila. Pa ja sam. Pa dobroveče, zaista mi je drago da vas pozdravim u ime biblioteke, Narodne biblioteke Janko Veselinović u Bogatiću, koja je domaćin večerašnjeg događaja. A sve ovo je nastalo zahvaljujući inicijativi našeg sugrađanina Jugoslava Josipovića, on se smeši ovde u prvom redu, pošto je on prijatelj gospođe Ćirić. I na njegovu inicijativu nazve smo uspostavili komunikaciju, dogovorila se dve reči bukvalno za ovo večeras, u čemu nam se uživaćete svi jednako. Drago mi što ste došli u ovom programu promociju, to što je ovo veće poezije, to ljubavne poezije, Mačvani nisu baš naviknuti na ljubavnu poeziju, tako da baš mi je drago, još jednom hvala što ste došli. Ja ću reći nekoliko izvoda iz njene bogate biografije, kad bih pričala sve to bi bilo podugačko. I onda ću ostaviti glumce i autorku i gospodina doktora Tojića da vam prezentuju ovo što ona do sada uradila. Pre svega da se zahvalim glumcima Šapačkog pozorišta, Ivanu Tomaševiću i Janeti Tomašević, koji su izveli ovaj mali performans, recitujući stihove pesama gospođi Ćirić, zatim na Miši Periću koji će čitati stihove, gospodinu doktoru Tojiću koji će čitati recenziju na zbirku pesama Muške pesme i gospodinu Milanu Gosarjeviću koji svira gitaru i koji će ovaj uvođaj nam se učiniti još bolje. Branislav Ković koji nam se smeši ovdje nešto, zapravo se ne smeši uopšte. Ali on će čitati ove stihove pesama gospođe Ćirić. Evo pa ovako, gospođa Ćirić je rođena u Smederevu 73. godine. Odrasla u Požarevcu, tamo završila i osnovnu školu gimnaziju, diplomirala na pravnom fakultetu u Univerzitetu u Beogradu. Sa porodicom, mužem i dve ćerke živi u Pragu, u Češkoj. Do sadašnji rad predstavljala je putem brojnih sajtova, književnih portala, zastupljena je u mnogim zbornicima i antologijama poezije, prevođena je na češki, engleski, nemački, slovenački, makedonski, hrvatski, italijanski i arapski jezik. Autor je tri samostalne knjige poezije,
žar na iskap i muške pesme. Ko autor je knjige poezija Ja, ti, on i ona, knjige u elektronskoj formi, piše ljubavnu erotsku poeziju koja je najveće zastupljena u njenim dosadašnjim zbirkama, ali i ostale videove poezije kao kratke priče. I sad taj šlag na tortu, nekoliko desetina rekapih nagrada koje je ona dobijala i priznanja za svoj dosadašnji rad. Druga nagrada na drugom Evropskom Facebook pesničkom festivalu 2011. Treća nagrada na drugim književnim susretima u Smederevskoj Palanci 2011. Treća nagrada na drugim književnim susretima, oprostite, na četvrtoj međunarodnoj likovnoj pesničkoj koloni u Kočevinu. Pesnička nagrada Poet za debitantsku zbirku pesama Žar. Godišnja nagrada umetničke grupe Art za najbolju knjigu poezije. Druga nagrada publike na trećim književnim susretima u Smederevskoj Palanci. Književnica godine prema glasovima autora umetničke grupe Art 2012. Treća nagrada na trećem međunarodnom festivalu poezije na dijalektu Preobraženjsko pojanje u Nišu iz 2014. Zlatna značka kulturno-prosvetne zajednice Srbije. Najuspešnija i najpopularnija pesnikinja Srbije i dijaspore na osnovu ankete 50 regionalnih lokalnih televizija u Srbiji i na internetu koje emituju zabavnu edukativnu emisiju Pod sjajnim zvezdama. Član je umetničke grupe Art iz Beograda i udruženje građana Lastavice iz Praga, u okviru koga aktivno učestvuje u organizovanju kulturnih i humanitarnih akcija. Član je takođe i udruženje književnika Srbije od 2013. godine. Učestvuje u književnim programima na češkom jeziku na koji i prevodi. Tako, evo, ja mislim da je to bilo najkraće moguće zbijeno. Želim vam užitak. To je to. Hvala. Čuli ste šta je sve postigla Jelena Ćirić u svom mladom životu. Mnogo toga te još čeka. Ja ti evo sad zvanično želim dobrodošlicu. Prvo što želim da te pitam je, znaš ono kad pitaju glumce kako vi naučite za ovaj tekst? Me zanima kako ove pesme navijaju. To postoji neki specifičan povod ili događaj pa se onda pesma sama odvije ili kako? Ja bih samo kratko na početku da vas sve pozdravim i da vam se zahvalim. Negde sam čula gde nema publike, nema ni predstave. Hvala vam što ste večeras ovde da možemo da napravimo predstavu. Hvala naravno i biblioteci i Skupštini opštine Bogatić za ovaj divan prostor. I takođe sam čula jedan, posećujući promocije svojih prijatelja književnika, jedan vrlo lep običaj, a to je da se to književno veče na početku nekome posveti. Ovo veče ja posvećujem svojim prijateljima Jugoslavu i Violeti Josipović. Jer smo zaista učinili sve da se ovo večeras desi i čini mi se da smo najrođeniji rod da se ne bi toliko trudili. Veliko hvala Jugoslavi, veliko hvala Violeti. Inspiracije. Da, eto, inspira umetnici, mislim da su to ljudi koji za nijansu drugačije gledaju svet. Dodaju mu i neke boje koje možda drugi ljudi ne vide i se na taj način ne bave umetnošću. Dodaju mu i nekakve dimenzije koje možda drugima nisu vidljive. I u tom smislu zaista svaki trenutak može da bude inspiracija. Da li je to reč nečija, da li je to pogled na nekakav prizor, neku scenu, da li je to razgovor sa bilo kim, u tom smislu i ovo večer može da bude inspiracija. Za mene ove dvoje pesme su čisto jeste, kada je ta knjiga trebalo da dobije naziv, nedvosmisleno je bilo žar da nekako pokrivao i te kodice koje su već bile spremne i nešto, ali je obavezno da se ne dozvoji da se ugasi. Tako da to jeste neki zadatak, možda svakog od nas ne mora tako da piše pesme, ali to, ajde, nema recepte u životu, to je srećna ljubav, za srećan život, ali ako se sami trudimo da se nešto ne ugasi, to je prvi preduslov da tako nešto može da traje. Jer se vezuje za same početke, kad sam ja te svoje pesme počela da stavljam na uvid čitalačkoj publici. Da, žar je nešto što mora da se, i vatra koja mora da se potpiruje, pa to je i odgovor svima onima, sama sam sad rekla. I sad ćemo da čujemo nešto iz žara. Evo ovako, ja sam dogodila par nekih pesama iz te knjige koje ja volim da pročitam, a ovako kao autor to ne mogu da kažem da ću biti su
subjektivne, za one, za mene imaju sve nekako tu ljubavnu potku, vrlo su svesno bojene tim erotizmima u pojedinim momentima, a ono što bih volila da čujem od vas, možda na kraju, šta vi mislite, da li su više ljubavne ili erotske. Eto, čućete mi. Pod grlom. Tu. Eto tu, pod grlom. Pod Adamovom jabučicom. Na međi srca i razuma. Na mestu odakle se kap iz noja u spustu zaleću po grudima. Tu, u toj malenoj glatkoj udolini gde knedla igra kad gori i kad boli. Gde duša isparava i proviruje kad progovori. Tu, gde ne mogu da sakrijem strah čak i kad oči slažu. Čak i kad usne kažu da dobro je. Tu, u senci čeljusti, gde počiva govor nemušti, tu gde srce preskače, kad oču preko lepa pogače, tu gde sva čežnja uspadne i strasti se oda, tu gde progutaš i pristaneš da duša se đavolom proda, tu, eto tu sam najviše tvoja. E, ovo je ta pesma koja je dobila drugu nagradu na tom evropskom Facebook festivalu. Kažu, ne treba objašnjavati svoje pesme, ali mislim da je potrebno da se kaže da ona za motiv ima lik i delo Marlene Dietrich. Eh, kad bi bilo dovoljno roditi se u Berlinu, a za mesto smrti odabrati Pariz. I kupio si sebi ulaznicu za besmrtnost. Ne ide to tako. A ti to odlično znaš, moja Marlena. Misle o vremenske snajke da će platinasti uvojci i zanosni pogledi na pola koplja ispod savršenih lukova tankih obrva uvesti u kren društvo i obezbediti etiketu na kojoj piše femme fatale. Al džaba trepta ne nalere. Moralo bi se nekad nešto i reći. A naročito uvežbati ne, ko što si ga ti Adolfu zavukla od početka rata drugog svetskog. Teo čovjek od tebe ikonu da pravi, ko da nisi mogla sama. Da ti kažem, današnji sutrinjci prosječne dužine 18 cm padaju pred tvojim svetu najpoznatijim ženskim nošenjem muškog odela. I taj tvoj pogled, Marlena, s tim se rodiš. Ili te nema. Taj hladni stav koji doziva je karakterna osobina i to preovlađujuća. Izazov za te kopijane, opasnost za prekaljene, imuna na pravila osim na sopstvena, domaći zadatak za žene iz dva veka parene. I još nešto. I skandali su danas amaterski u odnosu na tvoje, draga. Sve to nešto zbog štampe, ništa zbog sopstvenog hira. Pogađaš nedostatak manira. Tako ti, eto, stoje stvari. Malo ih za to mari. Ja se kao trudim da skupim meda iz svog pogleda, ali slaba sam ti ja zamena, moja Marlena. Žal. Izvukla sam žalu, zabacila glavu i samo te oblaš željo da takla. Obasjena plamenom pakla na minula. Prosula se svila u noć, pukla pelina s ramena, rašila se halina crvena kao žar, kao nar, kao plamen, kao kamen vulkanski, kao malboro, kao ferani, kao većari što skrina napiju crvenog. Crvenim usnama žigošem ti grudi. Crvena zora da me s tobom budi, plače. Jer volim crveno i volim smeno. Divlje i življe, istinski, lažno, međer i snažno i nije važno što su baš oni dani. Volim crveno i okićeno i založeno i raspaljeno, svileno, uneno, zrelo i semeno i barem dva puta.
u sebi. Šta će oči? Šta će ruke? Šta će srce sa vulkanom ljubavi, ako usana nemaš da me ljube, da me žale, da mi telo željom ovečaju i oko moje vode plamenu nukte? Šta će oči? Šta će ruke? Šta će srce sa dubinom okeana, ako usana nemam da te ljube, da te žale, da ti telo slašću ovečaju i oko tvoje snage i slabošće zadrhte? Šta će želja? Šta će bol? Šta će sve dobraga, ako mi vatre ne smiriš? Ako mi snagu ne napojiš, ako sebe ne pobediš? I ne usne mi ko uvre losak, živ svojih svoj ne ostaraš. Naravno, kao i svaki život, svako se susreće sa različitim trenucima. Krvari duša kad strasti zaspu, a od čarolije ostane prah. Pišti i grca kad godine naspu, u oči trne, u srce strah. Kad lase osmeha polne krila i s naših usana presuši med, tamo gde nekad želja je bila, mrzne osudi, hvata se led. Dok reči peku i pogledi seku, suzdahom počne i gasi se dan. Na sprudu nemoći gušimo jeku, jer sve java i ružan san. Ako je suza od vede jača i staze cveća trnjom rastu, da li još možeš od poplave plača da spasiš nežnu drhtavu lastu? Srce još kuca, u žile šalje bujice tople crvene krvi. Snemo je opet, zna li i dalje pogled da zagreje kone prvi. Meni se nekako gitara i ove pesme i ova kiša napolju toliko slažu uz praške krovove. Nostove. Evo, malo pre smo u jednoj reportaži ovdje imali slično pitanje. Pošto su moje pesme, kao što čujete i znate, u stvari pretežno ljubavne, ne znam da li neki grad, pa i Prag može da se dovede u neku direktnu vezu sa tom inspiracijom, ali kada ste okruženi lepotom, kakav Prag zaista jeste, kada ste neraspoloženi, pa dovoljno da izađete napolje, da vidite zaista taj prelep grad, ne zove tek onako najljepši grad u srcu Evrope, neki te zove Zlatni grad, to sigurno ne može da se ne osjeka čak i na te slikove, stihove, čega ja možda i nisam svesna, čega nema onako direktno preslikano u pesme, ali sigurno je lepše nego ga živjeti u životu u nekom drugom gradu. Tako da ako je neka indirektna inspiracija, odlično. Živiš u gradu koji je sam u sebi umetničko delo. Ti si moj san, nedosanjan, i moja java marinsko-plava, moje more, na moru bura skupa šahovska garnitura, moj beli kralj. Ti si mi maj, kad se zanesem, kojim iluzije u prah raznesem. Ti si i greh i sveti duh, neplaćen ceh i hleb i kruh. Ti si mi mrak, najgušći, crn. Ti si moj tron, na tronu trn. Još si mi žeđ i vazda glad. Moje si juče, sutra i sad. Ušao si mi pod kožu kao u svoju kuću. Bogartovski okačio osmeh na čivilu želja, dželibnuši ga s drugog kraja usana. Kaputom ogrnuo naslon rasklimatane samoodbrane, seo nas pro mene, domaćinski, samouvereno, nalio u krv vatru, bez leda, raskopčao košulju, razvezao pertle i noge mi podigao na ramena, ne ostavljajući ni sekund vremena,
ni atom snage da se odupre. Mat iz jednog poteza. Duvanski dim mešao se s kurtoazijom morala, prst preko usana zaustavljao verbalno materializovanje zadihane znojave misli. Pokušavah neko vreme da zaštitim svoju srž od oštrice gladnog pogleda, od žara sa širokih dlanova što bezdušno prljiše me kotu belih butina. Iz ovog ugla mora da sam izgledala kao pubertetlija u najavi, džepova prepunih planova o osvajanju života, nemajući blagog pojma kako je život zajeban igrač zapravo. Osvajanje sreće. Ja nisam tu da me uzmeš, da me konzumiraš, nadmeno degustiraš, da žvačeš pa pljuneš ako gorči. Niti se strast ova tek tako svaku noć toči. Ja nisam tu da me osvojiš milom ili silom, da me ubeđuješ, da me lomiš, da se cenkaš. Moja postelja nije bazar, a ja ne umem da tvrdim pazar. Nisam tu ni da me platiš, ni da me častiš, čak ni da za mnom patiš. Nisam tu da me zaspeš zlatom, niti da me umivaš blatom, da me vežeš kravatom, a nisam tu ako me neko traži. Ali ako se dam, sve ovo gore ne raži. Za mene isto ovo što su uradili Josipović i uradila u Malom Zvorniku. Molim vas jedan veliki aplauz za gospođu Ljiljanu Smiljanić. Nema prozora, nema ni vrata, ni jednog sata, ni jednog sprata. Naša je kuća oaza snova, u našoj kući ljubav raste i zato nema ni krova. Sunce nas budi, umiju kiše, a posle kiše duša diše do kraja neba i šire i više. U našoj se kući vreme meni dužinom uzdaha kad želja vrisne. U našoj kući deca porastu kad na prstima dohvate lastu. Kad pokuca gost, učen ili prost, pruži se trpeza ko najduži most. Pred našom kućom povazdan graja, pesme bez reda, priče bez kraja. A kad se plače ili kad se moli, to sasvim tiho, da manje boli. Uveče zvezde kanu u san po želju za noć i dobar dan. Naša je kuća u zelenoj šumi, na vrhu planine, u susedstvu bogova. Nema prozora, nema ni vrata, ni jednog sata, ni jednog sprata. Naša je kuća oaza snova, u našoj kući ljubav raste i zato nema krova.
Može. Njena žena nije borac za ženska prava, njena žena je istančanog ukusa, prefinjenih manira, eterična u svojoj misli i svojim prohtevima. U njoj treba uživati i kroz to uživanje spoznati, pronaći u sebi i brižljivo je negovati. Bez nasilnog pokušaja upoznavanja, da ne bi nestala kao eros pred psihom u Apuleevoj priči. A Gordana Mlajić kaže, i molim kritičare da dobro razmisle pre nego što Jeleninu poeziju opišu kao žensku. Dobra poezija, naime, nije ni muška ni ženska. Stih je uvek muškog roda, pesma je uvek ženskog. Kada stih sažme pesmu, kada niko ne primeti koliko je stih duboko porinut u pisca, u strofu, u čitaoca, onda je pred vama žara. Knjiga je ispisana na tastaturi užarenoj od Jeleninih jagodica. Eto, to su bile neka zapažanja o Jeleninoj knjizi Žar, a da čujemo šta naš dragi prijatelj i veliki poznavalac književnosti, dr. Predrag Tojić, ima da kaže o Jeleninoj pesmi. Dragi moji, hvala što ste se galantno odrekli večerašnjeg dnevnika u korist ovog divnog poetskog stvaralaštva Jelenina. Ja bih počeo po definiciji. Čovjek je jedino misleće biće od svih živih bića na našoj planeti. Pa po toj definiciji, kao misleće biće, u okviru svojih mislenih aktivnosti, on ima tri neizbežna i nerazdeljiva stepena. Prvi je osjećaj, jer on stalno osjeća i u snu, i na javi, i u prihodu, i pri obedu, i pri bilo kojoj drugoj aktivnosti. Osjeća svojim čulim. Ređe misli o tome što je osjetio i najređe se izražava o tome šta je osjetio, šta je razmislio i šta je hteo da kaže. Upravo Jelena je reprezent, odnosno potvrda tog mislećeg bića u čoveku, jer je ovde pokušala, ali samo identitetski da bude muški pesnik, a ona je poetesa, poeta rođenjem. I sve ostalo je isticalo jednog i drugog. I ona je naslut visine ljudskog postojanja, ljudskog trajanja i ljudskog činjenja. A istovremeno je ponor dubine tih svih aktivnosti, naravno onoj horizontali, to registruju ljudi svi oko sebe i poetu i ne poetu. A u tome se rukovodi prvo svojim čulim. I sva su čula prisutna i svi geografski prostori su prisutni i ima neke simbolike u njenoj biografiji, ona je vezana za Botu. A to je rođena na Dunavu Smederevu, rasla blizu Dunava i Mlave u Požarevcu, takođe u Beogradu i sad na Vltavu. I to je i u stihovima ovde, ima dosta reka, vir, korito, a u stvari to je sve suština našeg okretanja. Mi se u viru moramo da okrećemo i nas snaga, vodena energija okreće. Mi se
u vodi pokušavamo da plivamo koje plivačko nije, on potanja dole, a voda nam je neophodan sastojak za svaku dnevnu i celoživotnu aktivnost. I ona, kroz te stihove, ja ću samo navesti jedan, mada sam pokušao da naučim nekoliko veoma bitnih, i kroz stilske figure koje su nam bliske, ali mi niti smo ih u stanju da registrujemo zato što mi nemamo senzibilitet toga kao što ima poetesa. I tako kaže, daj mi bar žišku svoga žara, da bude felcer mojoj vatri, da se ne ugasi. Ko večna pesma između ciganskih žara. Mi sad, udvarajući se politički, bilo kako, cigane zovemo Romi, ne znam ja, oni se sad već vređaju na to, kao što šitari zovemo šitari, a oni sami sebe tako zovu, a oni se vređaju pa urede prenose dalje. Mi to ovako nevešto, rogovatno činimo, prenoseći da je ona lepo između ciganskih šatra. I ciganska šatra je simbol jednog nomadskog života, jednog milenijumskog hoda, jedne velike grupe ljudi od Indije preko cele Evrope i preko celog sveta, i oni identitet ciganski oni nose. Naravno, mi kad smo nepravedni prema njima, kad hoćemo da ih omalovažimo, mi onda govorimo u negativnom kontekstu, a u stvari to je sve nepotrebno, treba ih doživjeti one kakvi oni jesu, kao što je Jelena doživjela, zato da bude simbol te vatre, tog žara koji njen neki nerv osjeća prema suprotnom biću. I sve ovde razmene između dva pola istog bića. Pošto je večeras, ja sam propustio da poželim Hristos Vaskrse, jer da nije bilo Hristov Vaskrsenja, ne bi bilo ni naših rođenja, bar većina od nas ne bi postojala. Jer mi nismo birali ko će nas roditi, gde i kada nas roditi. E, to je Jelena, te simbole koji su, kažem, oko nas, koji nisu nešto daleko, nešto nepoznato. Ona je približila i stavila ovo. I svaki stih je naboj od života. To je jedna plima ljubavi koju šalje drugima, ali nekad je to molitveno, nekad je to požudno, nekad je to naredbodavno, zapovedno, ali sve u svemu i bilo koja da je forma od toga, ona je težnja i put ka ljubav. Naravno, ljubav nije pornografija. I mi što smo manje obrazovani, mi doživljavamo ljubav, pogotovo taj orgazmični deo ljubavi kao pornografiju, kao neku težnju za ostvarenjem nadmoći, i ona to ne krije, ona kao muški pesnik, muški pesmama, i nudi u pojedinim mestima to da hoće da mu se vrati snaga i tako dalje. Naravno, ona po biološkom putu potpuno dobro razume i tu suprotnu stranu svoga pola i ima opravdanje za njega, ima čak podršku toj rehabilitaciji svega toga što sledi. Tako da, ona je u jednom dobrom, ali i uspelom, i dobrom pokušaju i uspelom izvođenju ovih stihova pravila tako divne stilske figure, što ja sam dosta pročitao toga. Jako moj senzibilitet nije poetski, ali ona je tu, na primjer, kaže kap stidom umivena. Pazite, to je vrlo lepa jedna slikovita figura koja se ponudi čovjeku da razmisli o tom. Ili
slav bludom poliven. Takođe ima jedno veoma, u tri reči, veoma veliku slikovitost, veoma veliku snagu poruke čoveku da oseti. Tu ima mnogo uzdaha, mnogo onih dilema muških, pogotovo muških, kad ne ide po onom kako bi oni želeli. Muškarci su naglašene suete, pogotovo kad je taj seksistički deo u njima, zato što oni žele da budu superlativ. A to ne biva. Bar ne biva uvek. A žene imaju jedan drugi senzibilitet toga i što žele ne saopštava. I što im se ne desi, ne jadi. I sad, značajna je pojava ove zbirke pesama u ovom vremenu kad jednostavno tom globalizacijom s kojom mi nismo uvek zadovoljni, pogotovo ne u tom praktičnom smislu, pojavom tih parada, ponosa, pojavom tih nekritičnih feminističkih pokreta, ona pokušava da onda ti travestita, ona pokušava da pravi svoju, ali to nije travestit. Nego, ovo je doživljaj suprotnog pola, ali i svog pola. A opet je to zajednički doživljaj, što potvrđuje ono Hristovo geslo da su muž i žena, odnosno čovjek i žena, dva pola istog bića. I da nije ovo napisano i ovu prvu, drugu i treću knjigu, publika bi bila veoma uskraćena za to i kažem, ja nisam mnogo prosto tuđi, ali ja sam jednostavno fasciniran ovim što ono pravi. Jer u ovakvoj maloj korici napraviti tako jednu simfoniju želja, potreba, namera, ostvarenja i to propratiti ovakvim ilustracijama. Ovo su predivni pasteli aktova i svih tih erotskih poza u kome se nađe čovek koji mi istidljivo govorimo, istidljivo mislimo, naravno zbog svih tih predrasuda, zbog sve te konzervativnosti u kojem mi živimo, ona je ovde pevala noću, ono što je osjećala, što je mislila, pevala noću, a saopštavala dalje. Ili je noć, umirite telo, a dan je razgoritelj, odnosno noć je umiritelj tela, telesnog u nama, a razgoritelj onog požudnog, onog strasnog. I to je ona i ostvarila, a onda po danu je najčešće, najvratnije to pisala. I to je stiglo preko ove izdavačke kuće Art i Larte. Arte. Ovoj, čiji su vlasnici predragi Milorad moji Jakšići iz Krčedina, gde je bila Jelena Inakovljena u Krčedinu, tamo ste dobili nagradu. I, inače, Jelena je pesnikinja srpske dijaspore. Tako se bar slovi vodi jako članu druženja književnika Srbije, a ostvariti nagrade među tim ljudima je veoma zahtevno, veoma teško, jer naših pesnika Srba u inostranstvu ima nekoliko stotina. Od tih je ova osmica u Frankfurtu koja je organizovana, da je Simićova, i ima još, ne znam, sva ta udruženja da su oni organizovali da bi mogli da izdaju to i da se saopštaju jednim drugima i da podižu lestvicu svog stvaranja. Tako da je i to jedna potvrda da se radi o jednom neobičajnoj pojavi na tom poetskom nebu Srbije, odnosno srpskom poetskom nebu, jer srpsko
nebo je i u Londonu, i u Njujorku, i u Australiji, pod uslovom da ne potežemo, da ga prisvajamo, samo da ga doživljamo. I u ovoj maloj knjizi, o broju malog opusa, je jedna ogromna raskošnost i razbarušenost misli, razbarušenost lepote stiha, lepote reči i ono što je motiv, motiv ljudi. Tako da, bez ikakve komercijalne doživlje ovih reči, ja preporučujem da svi ovo uzmete, da pročitate. Ne jedno. Više puta svugde ćete naći sebe tu, a da niste znali da možete da uđete u poeziju Jelenića. Naravno, i da poklonite dragim ljudima koji do reči, do misli drže. Mi smo, nažalost, narod koji se odrekao i razmišljanja i govora. Mi sve manje čitamo. Kad malo čitamo, onda malo možemo da govorimo. Zato što nismo načitani. Naši su, pored Lante Petrovike, čitali kolektivo. Jedan koji je znao da čita, čitao Hajduk Stanka i ne znam, Luka Karaća i Njegoše to. Danas toga nema. Ogroman broj izdanja, ja mislim, Beogradski sajam knjiga, je u oktobru svake godine toliko tamo iznese knjiga, samo što se izloži tamo. Plus ono što ostaje na magazinu, da se može pregraditi Dunav. Da mislimo i ono što drugi radi, da bi mogli mi bolje da radimo. Jer sve u životu interakcija pojedinačna, kolektivna, da bi čovječanstvo moglo da ide napred bez obzira na svu svoju nesavršenost u kome danas on postoji. Hvala vam što ste me slušali. Jelenija, čestitam od svojih srca i da vam. Zaista, s obzirom da znam ko je dr. Tojić i da se uopšte prihvatio i posvetio tome, izuzetno zadovoljstvo, ovo možda zvuči kao fraze ili kao poštovazi, ali zaista je to tako. Hvala vam od sveg srca još jednom. Naši prijatelji u publici zanima kako si došla na to da napišeš muški pesak? I šta muškarci kažu kad pročitaju pesak? Pa u stvari ovo su bili nekako veliki postoj da se ta knjiga i dovede do kraja, jer prva pesma muška koju sam ja napisala je nastala sasvim slučajno, ako je relativni slučaju. I nalazi se u ovoj drugoj knjizi, zove se Sačuvaj grev za mene, lepa moja. I onda kad sam to nekako počela da objavljam po tim društvenim mrežama, jer to je prvi moment kad ljudi mogu da vide to što i oni koji prate to što pišem, onda su zaista, ja sam uvijek očekivala nekako od ženskog dela publike, nekako uvijek žene doživljavamo onako barem senzitivnije, romantičnije, izvinjam se muškarcima i bez uzetaka, ali su zaista vrlo često reagovali muškarci sa rečenicom da ne bi bilo loše da postoji jedna takva knjiga takvog senzibiliteta, a koju bi oni mogli da poklone svojim damama, kao muškarac koji je to pisao. I to je u nekom smislu bio izazov, ali nisam se trudila da budem muškarac. Ja sam to verovatno gledala kroz ljude, muškarce, svoje prijatelje koje poznajem. U stvari su mi uvijek najbolje drugarice bili muškarci. Nekako sam tako funkcionisala u životu. Imala sam sreće da prisustujem razno raznim razgovorima muškim koji možda i nisu za ženske uši, ali je to u stvari bilo jedno veliko bogatstvo. Eto, možda i ima utjecaj na tu knjigu. I onda kad je već bilo 4, 5, 6, ne znam, tih pesama, onda je to već bilo neko pa da bude nešto što bi jednog dana mogla da bude knjiga. Sačuvaj greh za mene, lepo moje. Daj im poglede, osmijeh, podsmijeh. Pruži im ruke, stavi na muke. Reči im prosto i par laži dosta.
kad preti da prelije, objavi fede. Nudi im usne. Nek sa njih čitaju moje ime kada te pitaju čija si. Takni ih senkom onog dodira od kojeg celo telo eksplodira. Dirni ih arijom svojih ustaka što leže na rubu mojih usna. Možeš im prodati lutanje svoja sva, osim greha. Sačuvaj greh za mene, lepo. Svubih. Svubih ti kišu s grudi, samo budi, blizu mi budi, još mi budi. Svubih ti reku kroz korito, usko je, toplo i rovito, to jedno mesto skrovito. Sve bih ti zvezdu iz bedra, sva bih ti pokido jedra, ramac na suko u nedra. Tu bih pod pazuh te skrio, s kišom po tebi lio i bio večnost u tebi bio. Sva bih ti usta ljubio, čitavu noć se u pujici gubio, kišu ti pio s grudi, pamet dok ne poludi, samo budi, još me ne budi. Pesma se zove Sutra nema miljenika. E sad što moram priti još malo, pošto da da. Ne mora to sve sada. Imam još čisti košulja, tepihe možemo za vikend, za ručak možemo bilo šta. Doći, doći, sve može da sačeka, samo ne može vreme. Ono ide i mi idemo s njim, često ne znamo kuda, često taj korak i ne primetimo. Čini se da to što vidimo kroz prozor voza nisu razmazani predeli koji nezaustavljivo promiču. Čini se da neki majstor fotomontaže tek zarad dojma prolaznosti pokreće platno sa iscrtanim predelima koji se ponavljaju. To pažljivom gledaocu neće promaći. Dok mi spokojno posmatramo iz objektiva, verujući da držimo stvari pod kontrolom, tek u neko doba shvatimo, reditelj je ipak neko drugi. I shvatimo, stigli smo iz tačke A u tačku B, a razdaljina između je poprilična. Uzaludno onda ponavljamo formule, deo putanje koju telo pređe za određeno vreme i brzina se da lako izračunati. Merna jedinica nije metar u sekundi, već propušteno u trenu. Verujem i da postoji Bog, mogu da ga zamislim, sa belom bratom na belom prestolu među belim oblacima i hrpom molitvi sa kojim ne zna šta će. Ali sutra? Sutra ne znam ni da li postoji, ni kako izgleda, ni da li ima tron, znam samo da nema miljenika. Ajde, napusti za to. Ne mora sve da blista. Ponegde za bašuri, ponešto gurni po tepih, sakri iz ormara. Rasprodaj maglu, kupi vreme i dođi. Sve može da sačeka. Sve. Osim vremena. A ja te želim u svakoj njegovoj, koje god mernoj jedinici.
sad morati dobro da se potrudim da postavim muških interpretacija i muških glasova, pročitam bar još jedno dve pesme, eto da ne želja miti. Miris žene. Ne moram da te vidim. Miris kože samo da ti osetim. Na znoj, na umor, na dan, na mleko luka, što ga jagodice upiše na sapune, što pazuhe ti umiše na čašave i pamuk s kojim ti se zovao sramno, alabaster podlak cijelo loše. Miris da ti osetim na izvetrelu lavandu, na prašinu iza šifonjera i lanjskih posiljaka gredenca, na kvasac što raste na peći, na krevetu koji ćeš leći kad ispratiš dan. I sam, dok dozivaš da te prekine, ko komad vekne, što se još puši od noći da te otkine. Od noći koja se uvlači u sobu kako bih ja u tebe. Na noć miris da ti osjetim, da te podsjetim da si mi vazduh, da si mi voda, da si mi hrana, da ti kažem nema rana koje peku kao nema i tebe. I da duša od čežnje zrebe kad ti samo ime pomenu. U otkosima bih te do jutra u stogove rukama slagao kao tek košeno seno, samo taj miris, samo miris da ti osjetim žena. Da ti ispričam šta mi se noćas u ovim snovima zbilo. Budi mi žena na sapu što vidiš. Na kraju dana u znoju uzdiše, ko prvog dana sa mnom begeniše i iskrom u oku sreću kapariše, ništa mi ne treba više. Ovo su ljubomorske pesme, ali ove dve, poslednje, su nekako logične šlagovi za nešto što sam htjela još da i najavim i pomenem i nekako čini mi se da, to se mi čini, ne znam da li je tako, da u tvom životu sve što zavisi od tebe, mislim u tvom umjetničkom životu, je tvoja stvar i ti si dala sve od sebe, da sve što zavisi od tebe se i ostvari. Onda su neke stvari počele same da se nadovezuju na to. Pa tako na ove dve pesme, miris žene, miriše na sapun, miriše... Došli smo do mirisa koji se zove i rapt i erupcije, a potpisuje ga i Jelena Ćirić. I sad, ne samo da možete da čitate ovu divnu poeziju, da u njoj uživite, nego možete da je osjetite, na sebi, na drugu. Sad nije ovo nika EPP. Ja sam ovaj miris pomirisala u Pragu ove zime i malo mi se dopao. Šta treba da se desi da neko kreje da svoje tate? Kako se to zaslužuje? Postoje situacije u životu kada nešto radite, bavite se tim svojim poslom ili onim čemu ste posvećeni i kada se desi nešto što uopšte ne očekujete. Nažalost, to vrlo često budu problemi, budu neke stvari sa kojima i nismo računali, pa smo onda u prilici da ih rešavamo na ovaj ili ovaj način. Meni se desila jedna potpuno suprotna priča, a to je da su eto, ljudi koji su na neki način pratili taj moj rad i uopšte taj imidž koji sam uspela verovatno da napravim na opet kažem, pre svega društvenim mrežama. To je jedna kozmetička kuća iz Beograda koja mi je ponudila da u edici svojih parfema kojima se i čitalo i pisalo ovih dana se nađe taj moj parfem. I to je stvarno delovalo toliko nestvarno jer to nije bila moja inicijativa i uopšte ne znam da li bih ja sama došla na tu ideju.
branši iz te priče. Međutim, kada su oni to sve lepo obrazložili, ja sam rekla da je to nešto što nekako ide uz mene, bar sam ja to tako doživjela i osjetila i eto, sada i to živi uz ove knjige. Ono što se meni svidjelo, s obzirom da ja živim u inostranstvu i vjerovatno to, to je nešto što je u stvari do tako, nema veze toliko sa mirisom i sa tim nekim mirisnim notama, parfemom i tako dalje. Ono što je mene kupilo u stvari u tom prvom razgovoru kada smo se dogovarali o svemu tome je da oni hoće, to nije velika nekakva kozmetička kuća, da ne pričamo sa to imena, oni nisu hteli da prave kopije bilo čega, hteli su da naprave parfem koji će biti original, gde će ljudi koji stoje i potpisuju taj parfem, jer ima ih još, recimo Branislav Lečić je napravio jedan Vesna Redić, novinarka, ima još ličnosti koje stoje iza tih nekih parfema, hteli su da budu originalni, da mi učestvujemo u tom kreiranju tih mirisnih nota, ali ono što je mene najviše dotaklo da su hteli da naprave srpski brend, da to bude srpski proizvođač i da to bude dostupno našem kupcu i prosečnoj kupovnoj moći u Srbiji. To se zaista doživljava drugačije kada živite van Srbije, jer smo mi često nekako na tapetu da smo eto, otišli iz Srbije, da blago nama, nama je lako i tako dalje. Naravno da ovo nije ni mesto ni vreme da to demonstrujem i da pričam suprotno tome, a naravno da je suprotno. I mnogo je ljudi koji se trude na razne načine da podrže, da pomognu Srbiji u različitim sferama. I meni je to nekako bila ta kap koja mi je eto, odlučila da uđem u cijelu tu priču, a to je da po svojim imenom uopšte nisam ni umišljena, niti sam mislila da eto, to meni možda se desi u životu, da mogu da podržim jedan zaista srpski brend i srpsku proizvodnju i srpskog proizvođača, rekla sam da hoću. I eto, tako je pošla ta mirisna priča, osim knjiga, stvarno, ako imaćete prilike da tu pomirišete taj rad, pa šta je bolje miris ili knjige, reći ćete sami. Mislim da je najbolje zajedno. Pa, pre nego što završimo ovo lepo večer, moraju se jednom završiti, htjela bih da pomenem neke pesme koje još nisu stave u neku knjigu. Jedno ste čuli na samom početku, ovu moju omiljenu na dijalektu. Ali postoje i pesme pod zajedničkim naslovom Dragi moj gospodin. Ja mislim i na to, ali mislim i na ove u dijalektu. Ove u dijalektu su posebno zanimljive. Zašto paš u dijalektu? To pisanje na dijalektu u stvari pokrenuo jedan novi festival, to je festival pisanja na dijalektu koji je pokrenuo Niški pesnički okrug u saradnji sa bibliotekom Stevan Sremac. Svakog avgusta, polovine avgusta se dešava u biblioteci Stevan Sremac u Nišu. I tu možete da čujete narečja, govore, izgovore, dijalekte od, ne znam, Maribora, Slovenije, Splita, Bosne, do našeg krajnjeg juga, odnosno Vranja, to zaista, ako nekad budete u prilici i to ta polovina avgusta ste negdje blizu Niša, odete da čujete. Ja uopšte nisam pisala tako nešto, a onda su me pozvali jednom da to budem, nisam čak učestvovala ni u tom takmičarskom delu, nego u reviju, ono mi kako se to kaže, i ta pesma je dobila neku vanrednu nagradu publike. I onda sam, eto, tako počela da pišem i te pesme. Kako i zašto, ne znam, eto, mislila sam da je to ne mogu. I nisam mislila da je taj način izražavanja i pisanja nešto posebno. Međutim, svako ne misli da je posebno nešto što zna da radi i što ništa nešto ne zahtjeva previše napora. Tako da, eto, i njih se složilo već prilično i to bi trebalo da bude jedna od dve knjige koje su nekako u najavi. Može, eto, neka to bude i za završetak večeri, mada sam Marija obećala fajrom, svakom neću se treba. A ćeš ti imati na fajr? A ti mi negde nađe fajr. E sad, ja ću ovo potpuno nepopularno čitati sa telefona, pošto tih pesama još uvijek nemam, rekla sam štampari, a mislim da ćete čuti ovoj pesmi. Ste čuje pesmi? Jedna se zove Ču se vrgati. Džabe zašipljuješ. Šta si meto pod ključ? Meto si. Evo u gradu, ja ću u gvari. Po neki put ostavljaju.
stari, a ti se i ne lajdiš pošteno. E ti ga komšija Milan, dinar mu četvrta se od kad se rodio. Alba mu nosi za Austriju, pa ti ko kuću na četiri sprata, sam da bi ne veća dvajka. Na fasadu dave pločice, da te za slepu kokošašu. Raspojasovat sam baš, ne pita pošto. Tu bi otepi sive trine, makagonija, garniture, a stalo u trpezariju i za taj večer. Iz kraja u kraj ništa ne vidiš. Zato ti kažem, čabe zašipuješ. Šta je napravljeno da koristiš, koristiš. A stalo, imaš na šta da ješ, kuća ti imaš gdje da dođeš, televizor da gledaš šta radi pjesa narod, a duša, duša je napravljena da živi, da diše, da se smeje, da leti, da se raduje do tidne, pa da se vrne, ako će se vrći. A ne da se vrći ako je tu ne valja. Slušala sam utičke, mnogo lepo priča jedan čovjek na radio Beograd 1, kaže, ne možeš da režeš dušu, nju bi i telo sapelo da to tako ide. Ali, tako da kažem ti, džabe zašipljuješ. Ako me puštiš, ću se vrnem. Ti kad oslužiš vojni rok, ako me ne puštiš, jok. Eto, to je jedna od dve koje treba da budu u toj knjizi na dijalektu kad budu. Druga se zove Sedi disi. Nije mi to pre dolazilo u glavu, ali otički se nešto mislim, nisam ti ja žena za švalera. Ja bih ga zavolela, a drugše no me. El totalno, el ništa. Pa znaš me. A to bi bio propas. Duše. Zavolela bi ga tako ki tebe. A to ne ide. Mleko i skovu možeš slučajno i da prospeš, će pomuzeš ujutro opet, tako da kada je stopu. A ljubav, ne možeš ljubav da prosipaš. Ona se ni na jedno ime ne muze. A i grao te. I nemam se da sklinjava ovako matora ni sa vreme, ono otiče, a ni se osjećale. Ona bolu. A muški, e znaš kakvi su? Uzne ako mu daš ti dete sa zvečku i stjera želju pa zgužve metali ključe ranje mamine. Na mlado kuće rane zaculjuju kako hoćeš. Pa Matoro ima se obizduje posle cigansku godinu, džabelu, će zja po žiljci. A ne mi žiljci, pravo ti kažu. Ko je da cenzulira se, no sad možeš, sad ne možeš, čekaj me, vam nemo da prolaziš u nam, neki će niđe, neki će nas vidit će, pukne bruka u selo. A narode, znaš kak je? Dočekao bi kina vila. I posle te ne opraše, ne trimu rame. A dušman i ne da zaboravite. Nisam ti ja za šalera. Sedi, ženo, disi, jer ni za disi neki put nisi. A teško bi me neki ovako i trpela. Nema dvojica tebe na ovaj svijet. Nego, šta će večeraš? Međutim, kada dođete negdje gdje zaista niko o vama ništa ne zna ili zna vrlo malo, to je veliki, veliki izazov. I nadam se da smo učinili bar toliko da ne bude dosadno. Koliko je to sve dobro, to će reći i publika i vreme. Još jednom najveće moguće hvala Josipovićima za ovo veče. Nadam se da se vidimo eto još neki put, ja ću kasnije ovdje potpisivati knjige i za kraj pajot. Džaba bato! Džaba sve kad mi njega nije. Džabi pije. Isto je vino.
letošnja berba, iste čaše, one naše svadbene, samo jedna fali da šesti. A nije to to. Ma, ja se držim ko aginica, pod strukom štirkana, keceljica, niz bedra brokatna haljenica, ko druga koža, ko vrhom noža skrojena. Korak lagani da crknu dušmani. I velim sestro, bokom zamani, ponoć razdani, čežnju u trni, i svima turu već tako pije, na račun kuće obrni. Uz pogled sjajeva žeranice i široko obrnice gozdarice. Gratis. Ko me ne zna, ni pozno ne bi da uzdak mi čežnje medri more ti. S kim bih najrađe i gde bih bila. Zla nam upila, pod pazuh skrila sve svoje najlepše boje, da mi ih razlije, nome se opije, na zdravlje i sreću mu bilo. Devojče, daj još jedno domaće, za ne bače što nije za goste i duše ti meke i proste, skupi stoljeć, stoljeke, kišeće, oblake, utuli fenjer, najavi fajlom ti je. Sad će u dnu tog starog šanka da zvecne najskuplja žuta banka. Da sevne osmeh ko zlatan grož da pita, radi li neko još? Mangupski pogled, zagrljaj čvrst, na rame glavu, na usne prst. Ja ću da zaključam i da spustim zastore. Sad će on, idi ti, kasno. Imam još jednu potrebu da se na jedan svoj način udružim damama